svima ljudi, dobrodošli u novi klip. Danas ćemo igrati Agar.io. Da, Agar.io. Agar.io. Znači nik ne jedi me. Eto. Znači baš ti hvala, znaš. Molim te, nemoj tu da me spomnaš. Gde su? Hey, hello? What happened? Gde sam ja, bre? Evo me, ljudi. Bloodmaster, ne! A jest Bloodmaster, baš će da mi igra Agar.io. Bloodmaster igra samo... ne! Znao sam. Continue. Let's quest. Ne! Bravo. Znači, konačno... Majko mila, sad će neko da me saganja. Bežanja, uj, aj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 , vojak, beži vojače, ne, pa šta, baš me svi vole, ne, čkalja, mogu da pojedem čkalju, čkalja, dođi čkalja, čkalja, ne. O ne. Beži. Dobro je za sada. Ne ide dobro. Ajde. Krutija, ne diraj me. Nemoj da sme pipnula. A ne, to su oni žbunovi. Možda ćemo preživjeti. Dobre, to mi reci. O, jes! Preživjeli smo. Tako da... idemo. Tam, taradam. Ok. Ja sam, bre, najbolji, bre, ja sam car. Car Milan. A ćemo se zvati... evo, završeno ime. Yes. Ponovo onaj bug. Evo nas ljudi. Evo to naše čuveno ime. Kuglice, ja volim kuglice. Brate, kulki ovaj. Jer ovaj prvi nije. Da de baš mene juriš, ti Minecraft na Balkanu, ne. Beži. Come on. Aj. Dođi kuglice. Dok me on juri, ja ću da skupim ove kuglice, pa možda postanem veći od njega. To mi reci. Ipak mi ne reci to. Super, stvorio sam se u milici. Jel da. Pazi, ja se... ajde, možda mogu da izađem i ponovno. Continue. Ajde, let's quest. Baš ti hvala, boss. Pa Jumbo je 9 na tabeli. Evo ga ovdje. Sad je koji?
Čekajte. Ovdje, boom. Idemo. Earth. Ajde, molim vas, neka dođe neko. Kad bi ja bio prvi na tabeli, joj, ali bi se ja sladio. Idemo, leaderboard. Dobrodošli na Agar Balkan. Ako imate problema sa konekcijom, prvo uđite na agar.io, a tek onda na Agar Balkan. Sam je veći od ovog. Jes, to, ajde, jed ga. Jedi go, a ne, onda smo isti. Sinoj se, to mi reci. Sine, koliki je ovaj, bež. Bež ti od njega, ovaj je, sine, velik. Kad nas neko bude, I hvala vam što ste pogledali ovu epizodu, nadam se da se svidjela i vidimo se u nekoj sljedećoj.